Gledaj opet pa se ne piki ću skija. Ja sam te pustio da pevaš u kafane, a ti ga bre pretera načisto. Slušaj, Sekula, ja ću da pevam i da pijem koliko me volja. A tebi, ako se ne sviđa, nađi bolju. Što tako jelo, bre? Mene su tražili sa televizije. Da nisam s tobom, odavno bih imala svoj long play. Što tako jelo, bre? Živiš kod mene, kikraljica. Ne teram te ništa da radiš, samo muzika. Ako ne prodaš kovačnicu i ne daš 30 miliona za moju ploču, ja te napuštam. Ma ja hoću, ali novca ne da. Ne interesuj me. Ja sam tebe lepo govorila da ti kurvetina u kuću ne treba. Ko ti rekao da zvoješ? Ko ti rekao da govoriš? Da zvođaš tu? Ona je moja žena, ako ima nešto da se raspravi, ja ću da raspravim. Ama što da se ne izborim? Jelo! E, ne mogu da je slušaš, bre, ona šuntava, bre! Da mi daš ovu tvoju da radi malo kod mene. Danas sam otvorio kafanu. Sad sam kupio ga i namještaj imam. Čaše, flaše. Koji Sekula? Najebao skroz. Tu što bi mi ova odgovarala? I ti si se uspalio. Ma jaro, ja to zbog posla. Znaš da sam otvorio kafanu. Ljubila sam iskreno, sad nemam te. Oprosti mi, valjeni, ja ti želim te. Ajde, brgo kući, došao čovjek da kupi kolašić. Begaj, nemo da lažeš. Slušaj, mora da idemo. Provalili mi voda u podrom. Ne laži! Lažem. Lažem, Volonjo. Majka nasa ti se šlogira. Ne pomako se s ovog mesta, kolažem. Odveli smo je u bolnicu. Oteraj, kurvo. Klanjaj mi se dok mi nije pao mrak na oči. Sekula, molim.